Ova hruška je zapis sela Bresnak Polja. Podignuta je, zasađena je 1872. godine. Onda kada je crkva Svetog apostola Petra i Pavla u Stopanji propevala, jer je Bresna Polje u parohiji Stopanjskoj. 2000. godine ja sam našao ovde ploču, bila je zakopana u zemlju, na kojoj piše uspomena na Milutina Mandžukića Bresno Polje. Evo ovog dana došli su neki mladići iz Bresnog Polja, pronašli ga u ovoj maloj džungli, posekli trnje i oslobodili ga stega i verovatno ovde će da prave i proslavu. Dan kad će da bude proslava ovde je Beli četvrtak. Evo i da čujemo šta je Beli četvrtak. Pa dobro, Beli četvrtak se slavi kao zaštitnik poljoprivrednika, znači praktično onih ljudi koji žive od svoje zemlje, znači zaštitnik i onih koji rade i zaštitnik i polja i livada i njiva, a u našem kraju se slavi, znači, kao selska zavetina u Lopašu i Osipovici, gde se svaki godin ima kolačari i liturgija u selu Osipovici. Očekujemo da će, pored ovoga zapisa, naroda se okuplja. Evo, ovo je samo početak.